Ustali pre mene, pa nemoj na mene da si ustala. Svi ste ustali. A ste poludili sedmi mesec. Šta je bila moja tema? Šta? Ja ću da trkam po cijelu realitu do kraja 3 metra, brate. Do kraja 3 metra drill. Šta je bila tema? Obzirom da je tema kakva jeste. Ja sam htela da prokomentarišem temu unutar realitija, ono što sam ja uspela da naučim i vidim za 7 meseci. Znači, svako bira način učešća. Ko će da bude, ko kaže ja sam reality igrač, onda imamo kao ša... Ne, ja sam tebe razumeš što se reka. Čekaj, dozvoli. Taktički reality igrač gde ćeš da poštediš nekog svog i nećeš da teraš surove i reality. Zašto sam Lakića uzela? Mi nemamo konflikt, mi najnormalnije negde komuniciramo. Konflikt tamo negde čuči. Međutim, ako kažeš da si surovi reality igrač, sve to nije pokazao. Pošto je ša više od Sneže za koju je govorilo da mu je... Svi smo reality, dozvoli mi jednom jebote podrum da završim u pičku bre materinu. Uzme i stavi da liniju manjeg otpora stavlja njih u izolaciju. Videli smo njegov odnos sa mnom. Kad smo ušli, na neki način se zbližili, družili se, tralala, bupete, pokupio informaciju, valio mi kurac. Jel to sad reality igrač, surovi, jel polu prijatelj, jel tebe gotivi pa te štedi, mene sad to interesuje. Ma bre, alo bre. Ne mogu prema stvarno da budem isti. Ja sam ovde, voli me kurac, šta vi mislili si? Te priče, ja sam ovo sve slušao, sve prošao milion puta, godinama slušam isto, ljudi, ništa novo nisi rečeno. Ništa novo nije rečeno. Ko uradi to? Ne meni. Ali nije tema ša. Kome se dešava život. Jovani, što Jovani niko nije uradio? Dajem vam primjer. A zato što svako normalno... Zato što se javio dođa 7 nedelja. I ispali su ljudi u tom trenutku. Naravno. Nevezano. E to je naravno. Neke stvari su veće. Ja sam znat što sam postavio Gačića i Kador. Tebra, samo da ti kažem. Ja ne bi to u životu uradio. Za mene ko to uradi? Ali oni su se uvali. Meni. Ali ja vam jasno kažem. Zato što si ti bila sa Stanislavom. Ne dobija ništa. Ja idem u izolaciju pa idem blame s mojim devojkom. Ali ša, nije sad tema cijela debata ova izolacija da tebi neko će da uvali pušku. Ja su stavili isto pa me niko nije žalio. Zavole me kurac. Druže, stavila bi bilo kurac. Ne bi ti stavila mi onu. Voli kurac. Mi onu i stavila. Ne bi. Ja kažem ko to uradi je pička za mene. To ti pričam. Ali ja ti kažem. Te pederske... Te bra, ja znam šta pričam. Ja nisam... Ljudi, ako ste vi nejasni i vi idete po reality modu, treba... Kaži istinu. Kaži istinu ako si budala. Ne, ša je mašio temu, on se sad upalio. Priznaj, nemoj da priznaj budalo, navodim. Stavljanje njih dvoje. To ti uradiš delo, privedem, priznaj. Aj bre, gde živite? To znači da su svi koji su do sada postavljali ljude u izolaciju su pičke. Zato što mi je smešno. Razumem bre, šta pričate ljudi bre jebote? Ljudi, meni smešno. Uđu ljudi koji se jasno deklarišu da su se igraju reality i da biraju strane. Oni mogu da postavljaju koga hoće. Ja sam ovdje. Ja sam ovdje izjakala kada sam uzela da nije sve. Ajde Milena, ajde Milena, ne mogu više jebote da se nadglašava. Ajmo Milena, idi na cigaru, jer tema... Ako ste za mene, pička, i ostaće dobro, izaće će napolje sa ovolikom pičkom na faci i bit će pička. I šetaći ko pička, uvek će biti pička. Idi na vrata vam. Ne meni, ja da uradim da ću pička. Ne, ovo je neverovatno. Ja sam čovek, budite što će mi reality. Meni ne trebaju me, meni ne trebaju mesta, meni ne trebaju plasmani, meni ne trebaju procesi. Ja izlazim kao čovek odavde, kao i svake put što sam. I kroz narod šetam normalno, desi šaki, ljubi brat, ljubi brat. Idi vamo, ša na vrata slobodno, da pražeš. Ja ti ne diram, ti si budi. Kao pička, biti pička snova, pička snova, mi smo svi isti kanibali. Onda u crjeti ja sam pičketa. Milena, hajde Milena da završi. Pa da čujemo i Munju. Meni je fascinantno, dobre debate, dobre teme, svi se upale. Ša se upalio kao zmaj. Uopšte nije bila tema ša da ga isprovocije. Ma razumem. Tema je bila... Kad se već govori o reality drugarstvima, ja ovde ne vidim ništa. Videli smo bebicu. Ja sam u stvarnom životu ono što sam pokazala ovde. Misliš da se Lakić uplašio ša? Naravno. Šta više dirate Lakića?
Za potrčke pričaju. A što, što potencirate to? Zato što je to sa tebe. Da, ko, evo, možete potencirati. Vrlo dobro znamo ja i on naš odnos, a jebe mi se šta mislite ostali da sam se uplašio bilo što. Dobro, imaju ljudi pravo da misle. Imaju pravo. Tako je. Ostavite Lakića, ja sam objasnio njegovu podelu budžeta. Svako je u datom... Tiše! Svako je u datom trenutku, kao kad je bio odnos Matore i Anite, s ljudske strane izbegavao da ih stavi u izolaciju, to je normalno. Kao što u ovoj u situaciji ovog trija je bi to bilo normalno. Ali je moje onda pitanje... Ma ko je izbegavao? Ja sam bio 7 nedelja vođa, ja sam određivo po trčke. Ne, ne, naravno, ali generalno ni kasnije... Ni kasnije ih niko, Marko, nije stavio. Ali ostao neko i rekao ti nešto. Šta? Od ovih. Za, za to? Sporediti moj Matorin odnos i tvoji Lakiće. A ne pričam o odnosu, pričam o momentu koji treba tako. Da li ti iko od ovih ljudi što kažu... Niko nije rekao da treba šta. Ne, nije moj Matorin odnos takav. Da, nije, da nisi ti u pitanju, da nije Matora znam, i još dvoje ali, ljudi ali ovdje, troje. Mene bi bolao kurac za ostale. Ljudi? Da li su ti ljudi? Okej, što se nisu žalili. Pa ja stavio Anitu i Bojanu prve nedelje kad je Matora bilo. Da li su ti ljudi? Samo da kažem. Evo što ti kažeš argument. Imam za sve vas argument. Da li su ti ljudi koji se tebi nisu, koji tebi nisu tada prigovorili, a mnogi se tebi protivreče i prigovaraju da bi ispali kao biti. Maju sa njim. Da li, da li si očekivao da će neko da ti prigovori nešto? Da li su onda ti ljudi sa te ne, strane nisam. Ispali pičke što ne, nisu? Ne, nisam. Znaš zašto? Zato što moj Matorin odnos je mnogo dublji i drugačiji ja od odnosa bilo koga sa da, tobom u ovom slučaju. Da, ali evo Milica je rekao ovoj reality, šta ćemo onda za stolom? Znači, kapiraš što nisi prigovorila da je trebao tu? Kako, šta? Što nisi, na primjer, prigovorila, ja sam, ja sam bez Matoru... obzira na odnos sa Matorom. Sad ću ti kako. Pričam, ne, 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 ne mora vezano da bude, zato što ovdje imamo dva konkretna primjera. Imamo mene i Matoru, koju ne bih nikad ne, poslao sa Anitom u izolaciju, pa tako da me ne interesuje reality dešavanje, a ima 90 i nešto posto ljudi koji bi istog momenta poslao, što? Jer je to Matora, a ne neko drugi. I kao što je Žana za tebe i to je normalno. Okay, a ja te ne bih nikad, ja ne bih nikad bio ni Stanislava poslao. Ne, ja ima svoj stav. Da koga pošalje naziva pičkom, samo se o tome radi. Ne ja! I zašto nakon Markovog vodstva? Zašto nakon Markovog vodstva druge vođe nisu stavili Matoru u Ne igrajte se reality sada. Jeste pičke ili ste kurac? Sad pitam. Jeste reality igrači ili smo pičke koje zaštaju loptu? Ja da stanem tu. I gde su tu drugarstvo? I to nikome ne bi uradio. Nikom. E, ali nisu sviko ti. Najgore je osoba koja me mrzi osobi ne bi uradio. Ja to pričam s te strane. Ko je stavio Nikolu Bukelića u izolaciju sa Djeličkom kad je bio u Teodoru, sa Teodorom ja, Barzakom u najvećoj ljubavi. Ne, ja. I ja isto sljedeće nedelje. Ja isto. Kakve veze ima? Pošto kažete sad. Sam pička. Pa tad sam imao najveće konflikte sa čovjekom od koga ste se cijeli. Ja pričam u svojim. Doviđenja prije. Doviđenja prije. Ovo nije istina. Baš ti je poređenje. Zvanite. Čuješ šta kaže? Stavio Bukelić, Bukelić, hteo da prca Teodoru. Bukelić odgovarala izolacija sa njom. Jedno je kad ti odgovara, jebaču sa nekom ribom. Sve ja znam. Ovdje pričamo o dijametralno različitim stvarima. O životnim. Jer njima to... pa ne plaši se Lakić da ga ne bije Teodora, nego Bukelić. Pa i ona je ovdje bila strašna. Pa i, ali za njega ne, za tebe možda. Gdje će čovjek u ovim mišićima bude strašna Teodora? Ne, nije pokazao da je bila strašna. Za sa Adamom, ja sam tad skočila nju, ne znam zašto, te, znaš, istripao sam se kao isto ko šta, to tako ne treba. Onda kad je prolazilo vreme, sam shvatila da tako treba stvari. Matora, ti si skočila da je braniš. Ja sam skočila da je branim, zato ali, ti vidiš, kažem, a niste samo vi, još je ljudi bilo skočilo okay, ja nisam rekla ti ne treba da skočilo. Ali ja nisam rekla niti da je pička, nego nemoj da mi se obraćaš, druže. Pa nemoj mi se obraćaš, nisi sve najgore od tebe. Pa dobri, treba da misliš. Ja mislim o njoj, ispostavilo se da sam bila u pravu. Ali ni mene niko nije štedio. Ja sam se uzrujala tad. Ališa, ja sam se uzrujala
tad, zato što ša, Čerza je meni bio isto u momentu ko ša. Vi ste prijatelji višegodišnji i spolja. A što ti kažem, da li je Žana, ti Marko, Matora, ta ekipa, a šta je s ovim drugima? Koji ma pričaju o reality drugarstvu, da nema svi nigde. Svi imaju pravo i svako će da uradi kako misli da treba. Znamo da imamo ja pravo, niti, to je jasno. Niti mogu da sprečim, niti bilo šta, niti ću ja nekog da udarim, niti bilo šta. Ja cenim brate, prvo novac, razumiješ, ne bi gubio na nekim stvarima. Druga stvar, ja znam da ću s mojom devojkom otići tamo, tako da šta je problem? Ne dobijete ništa, nego kažem opet čin. Bravo. Sam čin je meni govori, ono činu, čemu ako da ne vodi ničemu. Ja kažem to. Ja to ne bih uradio. Iskreno. Dobro, to je moje. Ja imam taj stav. Ja kao ja prema tome. Meni je taj stav pičkanski. Pa ja ne bih, troje ljudi. Ostalima bih. Okej, okay, neka svako radi što. Svako će da radi šta hoće. Realno svako. Ali ja pričam... Bravo, Božo! Ne, ja sam stavio... Upaš neku dinamiku i izazivaš jeftinu mjesto. Ne, nije to dinamika, pričam realno, Marko. Što se tebe boje, ja pričam realno. Ja ne želim vašu realnost, jer vas bi me psihijatri varili iz vašeg kraja. To nisam niti ja će da razvojili. To što je za vas realno ne znači da je za mene. Ja verujem da bi me iz tih realnosti konzilium psihijatara vadio da živim vaše realnosti. Mnogi govore za Lakića da je pička što to nije uradio. Čekaj, Božo! Mnogi pričaju za njega da je pička što to nije uradio. Vidim da je Bojana baš glasna. Normalno. Da li bi osobe koje su glasne kao ti, da je on ispao pička zašto nije postavio Stanislav i Milan, da li bi ti postavio Stanislav i Milan? Vidio ovako, degeneriku, ja degenerišnjim. Kao prvo, ja kad sam bila vođa, ja sam postavila... Da bi ti postavila njih? Slušaj debil da bi znao da... Odgovori na pitanje! Ja sam postavila Lakića i Milan! Ma pali bre, te slušam ja budalo. Nakazo sad ti još 100 puta ružnije, lepo sam ti pitao bi postavila nebi. Pali bre, budalo, se raspala što. Nikada ne bi postala, nikada! Ja se ne bavim tim reality glupostima. Ja bi uvek postala interesantne ljude koji su zolesti da se komentariše o njima. To je, ja tako gledam to. Boli me kura da razvojam tebe ili bilo koga koji je uparao. Ja nikad to ne bi radila. Pa da, ali zbog čega je on pička što nije poštovanje? To nije poštovanje, boli me kura da je poštovanje prema tebi. Ali što on onda nije, ne razvojaš? Što je on pičkete? To što radi sve vredno kad je ušao pičketina. Ali samo jedna stvar. Ne razvojam, onda je svako ko ne bi posao. Onda svi ostali ko kaže da on pička, svi bi postali njih. On je poslao bio Bukinićem kad je bilo sa Teodorom Bazar. Jednu stvar ste svi ispustili, Bojana. Jednu stvar ste svi ispustili, a to je, kada Žana to nije uradila, ko što i nije trebalo da ih pošalje Žana, Lakić je iskomentarisao da se uplašio. To si mi ne uspela da znam. Nisam padao. Kada? Kod Milana na pretresu. Onda Milan laže. Ovako, samo sekundu. To je Milan sinoć rekao. Stani polako. Žani ne rekao. Ona je rekla da bi postavila njih da je prošlo malo više vremena. Da je sve sveša i da ih zato nije postavila. Znači ona je polirana. Stani, a šta je Lakić izgovorio? Kada? Na komentarisanju potrčaka. Milan rekao, Milan vodio emisiju, Milan rekao, Lakić komentarisao i još troje, četvoro ljudi, ja se sećam da su ustajali i iskomentarisali da Žana nije pravi izbor potrčaka, ja iz pušione. Evo, pošto se ne sećate, ja ću o svim detaljima da vas podsjetim, da vi samo vidim da li ste, da se sećate ili ne. Na vratima od pušione sam stajao i ja sam replicirao i rekao, slušaj, ja sam na vratima pušione stajao i rekao, apsolutno je normalno što ih nije poslala u izolaciju, ne bih ni ja, jesam li i ja onda bio pička kad nisam hteo da stavim Anitu i Matoru. Zato što je Žana sa njim dobra i što je drugarica, to je logično da ih ne pošalje. Ja tebi rekao. Sam toliko dobro, sam dobro. Imam respekt prema čoveku. Samo sekund. Bravo, ovo je super što je rekao Đedović, zašto dolazimo od toga da je Lakić rekao to Žani, onda on to nije uradio. Ja smatram da bi mnogi koji su sad isto to rekli Lakiću, isto bi tako postupili kao i on, samo sad koristi. Dobro, neka postupaju. Evo sad ću ja da kažem ovo što nisam rekla konkretno.
kad pričamo zašto sam se, nego nisam uspjela dobaciti pa se završio. Konkretno, evo, zašto je bila tema drugarstva, reality igrači veliki, recimo zašto pričam konkretno o njemu, jer evo sad ću da kažem, ti si bio u sobi gdje je bila Slađa Poršelina tu, ja sam bila tu, gdje si ti razgovarao sa Slađom, pričao vezano za Anđela i Anitu, i rekao nemoj da ja progovorim, pa će onda da vide kako će da se puše. Jel' tako bilo, Slađo? Jeste. E, zašto onda ti tvrdiš da, kad sam ti govorila, ti se kačiš na priče, ti se družiš s ljudima iz interesa, kao što se i njima nakačio, prethodno je bila Aneli, znači tema, pa to si ti govorio, jebote, reality igrači kažu kačiš se. Ti si rekao da si dobar s Anđelom i Anitom, evo ja sad prvi put ovo kažem, pa sad ćeš da objasniš šta si pričao u sobi. Bio si pre toga protiv Aneli, pa dobar sa Aneli, pa obrno, to meni si jebo kevo. Pa sad mene zanima kad kaže, ja njih podržavam, mi smo super, Anđela znam s polja, mi smo drugari. Pa šta si sad drugar ako uzmeš i kažeš Slađi u sobi, da li svesno da ja to čujem ili nesvesno, ali ja sam jako dobro čula, šta si ti rekao i uvek excuse. Ja sam taj, ja mogu kako hoću, boli me kurac. Pa ne može kako hoće, kad se uplaši ne može kako hoće. Zaljigavski ceo dan. Nemoj ja da progovorim. Za ljigavo. Tako je, rekao do slovce. Nema ništa vama da iznesem. Nema slepo ti se. Nema ništa da iznesem. Ne, nego sam zamorio što si rekla Aleksi ljigavo. Aleksi što si rekao za ljigavo ga ne meni. Ne treba meni niko, a ti si... Popušiš mi kurac, ma sisaš mi kurac, nakazo jedno jebem te usta ja. Znaš i sam, ćuti malim te, do pre 10 dana si ga, do preključe si ga komentari su drugače. Aj nemoj sad ti mene da nerviraš, da vam ja ne znam. Ma daj, nije nego prič. Ja, da sam, e sad ćeš isti, ja, da sam ono radio sa Mionom, a da sam bio na njegovom mjestu, nju bi izabrao za Omilenu, a tebi njega bi stavio u izolaciju. Pa bi vam jebo kevu svima. E, ali nema, džaba ramena kad su muda malena, nema tu Božja pomoć. Ili bi tebe uzao u hotel, a njih u izolaciju. E, pa jebo bi te jako konj. E, a sad se... Čekajte, ajde Milena konkretno. Šta je sad suština kada ljudi ovdje pričaju višegodišnji reality učesnici za reality drugarstva? Ja kad sam rekla Lakiću nakačio sam se zato što su oni trenutno aktuelni, tralala, dok sam imala drugo mišljenje o njihovom odnosu, on je meni govorio ajde bre ti kumo ne seri, ja znam Anđela Spolja, mi smo drugari. Pa ako ste drugari i ako vam je Slađa drugarica, kako pre mjesec dana se vodi debata u sobi? Kad ono, ako ja progovorim, znači to, to postoje klipovi. Ja mogu da budem mute, mogu da kažem... Znači nije u pitanju Aleksa. Ma gde možete da kažete ako ste drugari nekome? Ma ljudi, i mene neki postupci mogu da iznerviraju, mogu da kažem šta god. Ja se 100 puta naljutim na Milenu pa sam rekao nekom u kući jednu ružu. Ma ja mogu da budem ljut na bilo koga. Ja kad sam ovdje sa sobom imao problem, ja sam njega terao 3 puta na sude. Ja sam bio surov u tom prijateljstvu. Ja sam jako gadan prijatelj. Ali ovo nije slobi, rekao si direktno, ovo si rekao drugim ljudima. A mogu ja njihove situacije neke da shvatam da mi se ne dobro... I njima da kažeš kao prijatelj, a ne da pitaš Mileni kad će redi. Ja sam im reality drug, njega bolje znam s polja. Ne moram sve situacije da delim sa ljudima. Zašto moram? Okej, Marko, Marko. Zašto moram sve da pričam? Kao što veram, Dijanita, on je stari reality drug sa njima, ali je i reality drug sa Ša. A onda Ša ne sme da pošalje njih u izolaciju, a s njima sme da se druži da ih olajava. A zato što su se sad prešaltali Ša, Miona i Stanislav na prvu temu. A njih možda u tri pojeli. Pa mogu sam da postavim i nekog od njih koja kažem. Mogu sam Maju i Anđela da postavim. Ja ne znam šta vam Laki će ga ovdje glavnu kariku koju sam ne pita mi dolazi od Oni gradi ću s prvu temu. Ja očekujem. A verujem da priča i Anđela i Anita nekad nešto loše o meni. Drugi bilo imaju pravo. Meni nisu nikad. A dobro, meni mogu da pričaju, ali oni sigurno nešto kažu loše za meni, imaju pravo. A pljujemo mnogo. Ja nisam čula njih ni od tebe. Nema veze. Ja vas nema, ja nemam prijatelja, ovdje ja nemam drugare. Naravno, meni to ne smeta. Ma šta vi mislite, to šta sam sa vama ne smeta.